A i u Nišu je održan protest na koji je pozvala ista koalicija. Tamo je naša Ivana Marković. Ivana, šta su rekle Nišlije koje su bile večeras na protestu? Gorane, u Nišu je protest trajao od 18 sati pa sve nešto posle 19 sati ovde ispred Skupštine grada u Nikole Pašića, gde je i saobraćaj naravno bio zatvoren i sve je naravno obezbeđivala i policija. Ljudi koji su se okupili jesu bili mahom studenti, mladi ljudi, ljudi sa decom. Najmanje je bilo starih ljudi, odnosno penzionera. Takođe, govornici su bili, pa dvojica, mogu da kažem, mladih ljudi. Pre svega, obratila se ovde građanska aktivistkinja Danijela Vujošević, zatim dobro poznato lice sa jednih od protesta ovde u Nišu Srbija protiv nasilja, Luka Đorđević, zatim Miloš Petković, sugrađanin koji je pozvao na mirnu, ali istrajnu borbu, zatim Đorđe Stanković i Srđan Milivojević, narodni poslanici. Okupljeni su poručili da je bilo brojnih nepravilnosti na republičkim izborima ovde u Nišu, od kupovine glasova, preko duplih biračkih spiskova, bugarskih vozova i tako dalje. Ono što zahtevaju odavde ispred Skupštine grada bilo je to da se tužilaštvo oglasi povodom krivičnih prijava koje je poslanik Đorđe Stanković podneo, dakle, na dan izbora i sutradan sve je, on kaže, dostavio njima. Ono što takođe kažu jeste da traže da se sve institucije oglase povodom regularnosti izbora i s obzirom na to da Nišu tek slede izbori na proleće na lokalu, poručili su takođe da birački spiskovi moraju pre toga biti prečešljani, kako kažu, te da izbori budu fer i korektni i da će tek onda moći da se pokaže rezultat. Ono što se za sada u Nišu za republički nivo zna jeste da je obrađeno nezvanično 99,92% materijala, prema tome 41,43% odneo je SNS, a Srbija protiv nasilja 30,23%, ostali su 6 i ispod 6. Kažu da konačne rezultate glasanja, kakvo god bilo, očekuju početkom naredne sedmice, a odavde su okupljeni pozdravili i dali podršku narodnim poslanicama koje su u Beogradu stupile u štrajk glađu. Evo šta su poručili još narodni poslanici iz Niša. Izbori su sigurno pokradeni, zahtevamo ponavljanje svih izbora, ne samo beogradskih, ne pristajemo na parcijalne dogovore i na ponudu evo vam Beograda, Srbiju ćemo pokrasti, lopovi uhvaćeni na delu, portparoli mafije ovoga trenutka pokušavaju da obeshrabre građane, podružnica službe državne bezbednosti u liku i delu jedne stranke koja je učestvovala na izborima, takođe onespokojava građane, mi smo uz građane, istrajaćemo, bit ćemo istrajni, odlučni i rešeni da lopova kog smo uhvatili na delu procesuiramo krivičnom prijavom. Koliko se Niš razlikuje u odnosu na Beograd, jer slede nam izbori? Ovde će te izbora tek biti, ali će biti po istom modelu koje mafija patentirala u Beogradu. I ne bi me iznenadilo da ovde dovode ljudi iz Makedonije, iz Bugarske, odakle god im padne na pamet. To je ono što mi nećemo dozvoliti. Mene zanima zašto protest u Nišu i zašto posle 5 dana? Svi znamo da će uskoro biti lokalni izbora raspisanih u Nišu i kao što smo imali primer Beograda da je 40.000 ljudi preseljeno iz Banja Luke ili iz Republike Srpske u Beograd, to može da se desi nama. Da li će biti preseljeni iz Bugarske, Beograda ili Republike Srpske nije važno. Mi želimo da u Nišu odlučuju Nišlije, mi želimo da u Beogradu odlučuju Beograđani, mi želimo da imamo izborni proces kakav je legitiman, a ne na ovaj način da se sele ljudi i da mi, ako smo nezadovoljni podrškom u ovoj zemlji, uzimamo nove ljude iz drugih zemlja. Bio je svakako, Gorane, ovo miran protest u Nišu, nekako dostojanstven i jedna studentkinja je meni ovako mimo kamera rekla kako je nekada nošena na leđima od strane svojih roditelja, a danas je sopstvenim nogama došla da se bori za, kako kaže, svoju budućnost i budućnost svojih kolega. Ono što je sa improvizovane bine ovde u Nikole Pašića ispred Skupštine grada poručeno, to jeste žardinjera u stvari, gde se govornici penju, dakle, poručili su svima da se vide svi skupa u nedelju u Beogradu. Hvala ti mnogo, Ivana, sa protesta u Nišu izveštavala je naša Ivana Marković.